Dobro večer, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti naravno o predstojećim pokrajinskim parlamentarnim i lokalnim izborima u Srbiji koji bi trebalo da budu održani 26. aprila za sada, mada ovi registrovani slučajevi, kao što ste već upućeni, koronavirusa u Srbiji bi možda mogli da izmene tok izbora, to ne znamo još uvek, ja ću o tome pričati večeras sa svojim gostom, ali naravno i o najavljenom bojkotu opozicije koji za sada još uvek je na snazi, ne znamo kako će dalje to da se završi, tako da ću da pitam večeras Milenka Jovanova, član predsjedništva Srpske napredne stranke. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao. Evo, ja sam ovde ovako više tema na početku pokrenula, pa hajde da krenemo od koronavirusa. Evo, pričali smo sad i pre emisije da je svakako red pomenuti to, iz prostog razloga što je to nešto bi moglo možda i da dovede do nekih izmena kada je reč o izbornom procesu. Koliko smo čuli, predsjednik Aleksandra Vučića neće biti održan miting najavljen u Vranju u subotu. Uopšte do daljnjeg, do 1. aprila neće biti nikakvih skupova. Koronavirus je nešto što nije se desilo u Srbiji, dakle kao izvoru virusa. Desilo se, znamo svi, u Kini. Ali prosto živimo u jednom globalnom selu koje je takvo da zaista ta interakcija i međusobni kontakt između ljudi dovodi do toga da se jednostavno po celom svetu širi. Ono što je činjenica, to je da država Srbije ozbiljno i odgovorno pristupa tom poslu i mi smo imali prilike da vidimo i obraćanja predsednika Vučića i vodećih stručnjaka u oblasti virusologije, u oblasti zaraznih bolesti generalno, tako da ti ljudi zapravo, i to je ono što želim da kažem, i zato prosto smatram da važno je podsjetiti i podvući građanima da nema razloga ni za kakvu paniku, ni za kakvu, ne znam ni ja kakvo ponašanje. Dakle, ljudi kojima je to struka, koji su najbolji stručnjaci u toj oblasti u Srbiji, upravljaju procesom borbe Srbije protiv tog virusa, da je jednostavno što manje građana bude izloženo tom virusu, zaraženo, da ne doživimo neke stvari koje su neke druge države doživjeli. I to se radi na jedan ozbiljan i odgovoran način. I to je ono što je vrlo važno. Također, predsjednik Vučić je u kontaktu sa predstavnicima najvećih država, zemalja, dakle, velikih sila, sa ljudima koji imaju neka svoje iskustva. Tako da sve to na neki način daje sigurnost u to da Srbija zna šta radi i to na kraju kraja pokazuje i broj zabeleženih slučajeva u Srbiji koji je znatno manji u odnosu na neke zemlje u regionu, u okruženju, na kraju kraja i tako dalje. Tako da to je taj aspekt koji se tiče zdravstva. A što se tiče politike, ja ne mislim da Srpska napredna stranka jeste na neki način suspendovala te neke aktivnosti koje se tiču... Ali za sada 26. april ostaje kao datum. Da, to za sada ne vidim da postoji neki konsenzus u tome da bi to trebalo. Vidim da neke stranke su tražile da bi to trebalo se pomeriti, ali vidjet ćemo šta će da bude sa tim još, da vidimo kako će se stvari razvijati. A sa druge strane, mi smo kao stranka prosto otkazali te neke skupove koje smo trebali da imamo što u zatvorenom, što u otvorenom prostoru, jer vi, recimo, Kikinda je trebalo da bude 17. u 17 časova. Mi ne možemo da znamo kako će vreme da bude u utorak. Imamo otprilike neke naznake, 25% šanse za kišu, da li će to da naraste i nekad se desi da ne bude predviđena kiša uopšte pa da padne, kao što je bilo pre neki dan i onako u sred dana je pala i onako je dobra količina kiše. I onda vi u takvoj situaciji morate da održite skup u zatvorenom. Znači, iako na otvorenom prostoru nema nikakve opasnosti od koronavirusa, to je prosto činjenica, dakle, vi morate taj skup da prebacite u zatvorni prostor i jednostavno vi onda dolazite u situaciju da 3-4 hiljade ljudi treba da uđe u halu, da bude u zatvornom prostoru i to verujem da ljudima pitanje je koliko bi bilo prijatno budući da zaista prisustvujemo u jednom delu organizovanom širenju panike i histerije u javnosti i da neki ljudi prosto, i što je meni šokantno i neverovatno, pod jedan osporavaju struku, osporavaju ljude čija je to struka celog života. Sa druge strane, rade isto ono što su radili prilikom poplava koje su zadesile Srbiju. Dakle, kada su pričali o leševima koji plutaju Savom, kada su pričali o spaljivanju leševa u visokim pećima u Lazarevcu. I sada na isti način, tako je, isti ljudi na isti način sada priča o koronavirusu i kad vidite na nekim društvenim mrežama, to je potpuna histerija. Jedan krug ljudi, to je potpuna histerija. Tako da, nekako mislim da
da se skrene pažnja, da... kažu da opozicija tvrdi da se koronavirusom skreće pažnja zapravo sa ključnih problema u Srbiji, uključujući i problem sa Kosovom. Stvarno treba biti dosta maliciozan da tako nešto... Treba biti... Ovo izjaviše prosto... Besramano, ja bih rekao, zato što... Prvo, kao što sam rekao, nije to nešto što je neko izmislio ovde u Srbiji, pa to ne postoji zapravo, mi pa kao dižemo priču i od toga pravimo neku zavesu, da bi mogli za te zavese da radimo šta hoćemo. Sa druge strane, pa ajde odlučite se, je li taj koronavirus opasan, je li bitna tema, pa zbog toga histerišete, optužujete Vučića i napadate ga zbog načina na koji država reaguje, jer ste vi stručniji od svih stručnjaka, lekara u ovoj zemlji da kažete da li treba da se uradi ovo ili ono. Ili je to bezazlena pojava koju mi podižemo, koju mi dajemo veći značaj nego što ona realno ima, da bismo u tišini i za zavese radili što nam padne na pamet po pitanju nekih drugih važnih političkih tema. Dakle, to je onako, neka se odluče šta je bitno, jer ne može i jedno i drugo. Sa druge strane, kažem, za mene je neprihvatljivo i ne mogu da shvatim da postoje ljudi koji su spremni da takve stvari rade, da tako izlažu sopstveni narod, državu u kojoj žive, sugrađane, komšije, da im podižu paniku, histeriju zbog toga što smatraju da će to da našteti Srpskoj naprednoj stranci Aleksandru Vučiću, da će to da dovede do ne znam nija čega itd. To mi je potpuno neverovatno i zaista iz ove perspektive ne mogu da pronađem nijedno opravdanje za takvo ponašanje. Kad kažete panika, vi ste svaki dan sa građanima, pa i upravo i dolazite u stvari iz vaše Kikinde. Kako je raspoloženje tamo, kakva je situacija, da li postoji ta panika kod ljudi? U najvećoj meri ne, sve funkcioniše sasvim normalno i to je kako i treba da bude. Dakle, ljudi treba da shvate da ovo nije nešto čime se treba, ne znam, igrati ili prosto se praviti da ne postoji. Treba biti oprezan, prati ruke. Tako je, to je ono što je činjenica. A sa druge strane, dakle, izbjegavati sve te rizične kontakte i tako dalje. Sa druge strane, biti odgovoran i na vreme najaviti i obratiti se lekarima ukoliko ste imali kontakta sa nekim ko možda bude rizičan, znači da je dolazi iz područja koje su žestoko zahvaćena tim virusom. I sa treće strane, to se ponašate potpuno normalno, jer, Bože moj, to je virus gripa koji je u nekom smislu malo drugačiji od onog koji je redovan. Dakle, i u tom smislu jednostavno nema sad razloga da se neće se desiti nešto, nije kataklizma, dakle, nije smak sveta, nije nuklearni napad, nije ništa od toga, nego je nešto drugo gde treba biti oprezan, gde treba biti svestan svega, ali ne treba od toga praviti cirku. I niko to i ne radi, što je veoma važno. Evo, lider pokreta Dveri Boško Obradović, ne možemo da ne pomenemo, svaki put prosto kaže da ne samo zbog koronavirusa da bi trebalo odložiti izbore, nego i zbog nekakvih neregularnosti u izbornom procesu koje su se dogodile, kako on kaže, dan pre raspisivanja izbora i kaže kako vlast nije ispunila svoje obećanje da poboljša izborne uslove. Pa ne znam, oni su doneli odluku o bojkotu avgusta, septembra prošle godine. Pa naravno da nije, ali kako vam kažem, oni su doneli odluku o bojkotu avgusta ili septembra prošle godine. Da, i ta odluka još uvek koliko znam postoji. Tako da, pa da, ali oni su tada rekli šta će da rade. I sad, šta god da se desilo, oni bi dalje govorili da nema prostora, da nema uslova, da nisu demokratska pravila, da nije ovo ili da nije ono. Jednostavno mora da nađe opravdanje za svoju suludu politiku, jer mu je pola stranke otišlo na drugu stranu kad je videlo da jednostavno on će čovjek da ubije stranku i da na kraju nekako prepliva u neku Đilasovu novu opciju koja će da nastane posle ovih izbora i da jednostavno oni ti ljudi ostaju bez kancelarija, bez odborničkih mandata, bez svega onoga što su do sada imali, bez redovnog finansiranja koje je na neki način izdržavalo organizaciju Dveri i Boška Obradovića. I sad treba naći nekakav smislen razlog i onda ajde da izmislimo šta konkretno, znači šta se to desilo, pa je ne znam nije šta. Dakle, pritom, nijedan od učesnika na izborima nema zamerke, a onaj ko ne učestvuje na izborima, on ima zamerke. Znate, mislim, mene stvarno ne zanima da li se nešto promenilo u pravilima američkog fudbala. Niti igram, niti pratim. Tako da,
kako da vam kažem, tako isto za njega važe pravila. Mislim, što, ako ne učestvuješ, šta se tebe tiče, sve ostalo. Meni... Dakle, oni su jednostavno odlučili to davno i sada treba opravdati tu odluku koja je suluda i svakim danom se pokazuje da je suluda. Meni je privukao pažnju jedan naslov, u stvari to je izjava Boška Obradovića da kaže ja sam rođen za novog lidera, a recimo ovde imamo konstantnu priču o bojkotu, što je sve samo ne odlika za nekako lidera čovjeka koji bi mogao da vodi ovaj zemlju. On ne može sebe da vodi čovjek. On sam sa sobom ne može se dogovori. Ali to je dopis koji je on poslao članovima i funkcionerima Dveri nakon onog njihovog skupa gde su objavili bojkot, kao nismo znali da su ga već do sad objavili. Ali to kad su posljednji put objavili bojkot u Domu sindikata, odnosno sada Kombak Areni, ali tako u Beogradu. I tada je on bio oduševljen sobom. Da li je još neko bio oduševljen njime, ne znamo, ali on je jako bio oduševljen sobom. I bio je izuzetno zadovoljan svojim nastupom kod Olje Bećković na Utisku nedelje. I onda je rekao, rodio se novi lider. To on sam za sebe kaže, to ne kaže niko drugi, on to sam sebi tako tepa. Tako rodilo se dete od 40 kusur godina, koje je sada lider i sad ga valja ninati, valjda. Rodilo se pa ga valja ninati ko svako ono što novorođenče, ali tako. E sad jedino ne znam šta na to misli, šta o tome misle Đilas i Jeremić. Da li će da ga ninaju, da li će da mu kupe cuclu ili će nešto treće da bude. To ćemo imati prilike da vidimo. Pa, ali ono što je problem, to je da to zapravo u potpunosti demaskira čitavu tu priču. I oko bojkota i oko svih drugih stvari. Cela priča među njima se vodi zapravo o tome ko će biti lider tog dela opozicije. I ništa drugo nije bitno. Dakle, priča o bojkotu je zapravo iz toga proizlazi demagoška. Dakle, apsolutno. Zapravo neće ni odigrati, jel tako? To je samo pa u principu, neka vrsta u principu oni će da odrade taj svoj deo posla. Đilas će da pošalje ove svoje omladince, jedan od 5 miliona. Pustili su ovu dvojicu u Šapcu i Paraćinu da izađu na izbore. To je sad kao u redu. Tako da ja ne vidim šta se tu dešava. I tu je postojala neka vrsta sukoba i svađa, ni tu nisu mogli da se dogovore. Pa ne znam, ja ne verujem u te njihove sukobe i svađe, da budem potpuno iskren. Meni to sve malo deluje onako dogovoreno i predstavu za narod. Vi jednostavno imate činjenicu da su oni prošle ili pretprošle godine, kada su bili izbori u Kuli, 2018. čini mi se, u Kuli, gde su još bili, Bože, Kula, Lučani, i još neke opštine su bile u pitanju, Doljevac čini mi se, da su oni istovremeno govorili kako nema uslova za izlazak na izbore, pa nisu izašli na primjer u toj Kuli na izbore, ali je bilo izbora u Lučanima. I izašli su na izbore u Lučanima. Dakle, ti uslovi za izbore postoje negde, a negde kao ne postoje. I kako oni to procenjuju? I to je ono što građani treba da znaju. Oni to procenjuju ispram toga da li oni imaju šanse na tim izborima nešto da urade ili nemaju. Pošto su znali da u Kuli nema šanse da postignu bilo kakav rezultat, pošto su znali da i u drugim opštinama nemaju šta da traže, pošto su znali da, u stvari mislili da u Lučanima Boško Obradović ima nekakvu organizaciju koja možda napravi nekakav rezultat, i ona je zaista 4 godine ranije, pre tih izbora, napravila nekakav rezultat koji je bio prilično relevantan u okolnostima kojima se desio. I on je jednostavno ubedio Đilasa da je on tamo mnogo popularan, da će on tamo da napravi ne znam ni šta. I onda kad su došli rezultati, onda je upadao u policijsku stanicu i pravio cirkus, kao što se svi zajedno sećamo. Dakle, ista je situacija sada sa ovim. Pošto su procenili na republičkom nivou da nemaju šta da traže, na pokrajinskom nivou da nemaju šta da traže, da na lokalnim nivoima, pitanja gde bi skupili potpise da izađu na izbore, a gde ne bi, onda su procenili da je bolje da se oni na neki način sakriju od tog testa javnosti i testa građana, da jednostavno se prave da to ne postoji i da kažu mi smo mnogo jaki, ali nećemo mi sad da se hvalimo koliko smo jaki. To je otprilike ono kao deca, ja sam mnogo jak, ali neću da se bijem s tobom, neću da ti pokažem koliko sam jak, jer to je mnogo strašno, pa će biti, ne znam nije kako ćeš ti da to doživiš. E tako i oni su mnogo strašni, ali tamo gde misle da ima prostora da naprave rezultat, a to su Paraćin i Šabac, e tamo ćemo da pustimo ove naše da izađu na izbore, pa da vidimo kako će to tamo da prođe, da li će oni tamo nešto da naprave ili neće. Dakle, jedna potpuno licemerje, jedna potpuno onako primjena jednih dvostrukih aršina, gde vi jednostavno pravite budale od svih tih ljudi koji vas podržavaju, od svih tih ljudi koji zapravo su šetali tamo sa vama, potpisivali, zaklinjali se na nekakve deklaracije itd. Jer vi jednostavno sve vreme pravite, žonglirate onako kao onaj u cirkusu i samo gledate kako, gde ko može da se dočepa nečega, i to je otprilike cela priča.
E sad, zašto opoziciji smeta toliko slogan Aleksandar Vučić za našu decu? Predsednik Aleksandar Vučić je i rekao da će sada biti data prilika mlađim ljudima da pokažu svoje znanje i to su možda i budući poslanici, ljudi koji će odlučivati, što je negde sasvim pohvalno, ali kada kažemo i za našu decu, tu se misli na one najmlađe, na brigu o njima, a i naravno o podmlatku. Tako da sve to skupa smeta nekako opoziciji, stiče se takav utisak jer dosta se komentariše to da je i to je jedna licemerna poruka. Pa... Jer ne znam, Aleksandar... decu nečemu SMS-ovima da sada se ne ponavljamo i tako, to je ta njegova priča. Prvo, to nije tačna priča iz prostog razloga što danas Srbija finansira lečenje više nego ikad dece koje imaju te retke bolesti i tako dalje, tako da to su gluposti. Međutim, postoji nešto drugo. Aleksandar Tijanić je svojevremeno rekao da se svako kreće u granicama sopstvene pokvarenosti. I mislim da je najveća pokvarenost to što je neko se usudio da deli decu u ovoj zemlji. Pa je rekao, da, vi se borite za vašu decu, ali se ne borite za našu decu. Ne, mi se borimo za svu decu. I mi ne pravimo tu razliku kao što je oni prave. Da postoje naša i vaša deca. Postoje deca. Dete je dete. Tako da to je toliko odvratno. Ali umeju da napadaju tuđu toliko... decu. Pa naravno, to im ne smeta. Čerku predsjednika Vučića. Dobro, dakle, Aleksandar Vučić je stvarno prošao kroz... Znači, čitava njegova porodica je prošla kroz nešto što je stvarno strašno i što je odvratno. Znači, oni imaju tu ogromno selektivnu brigu zapravo za decu, ne za naravno, svuda. Ali, kažem, ta njihova, ta rečenica, napad na taj slogan zapravo pokazuje koliko su oni pokvareni, koliko oni na jedan isključiv, kako bih rekao, ostrašćen način gledaju na sve to. Ako si ti u stanju decu da deliš, pa šta onda ostalo može da se očekuje? Što se tiče ovih drugih stvari... Da, kakav god je slogan bio, oni bi ga napali. Dakle, nema tu sad nešto razloga da mi lupamo glavom o zid i razmišljamo gde smo pogrešili, zašto nismo rekli ovako, trebalo onako. Ne, šta god da smo rekli, to bi bilo napadnuto od strane svih njih i oni su jednostavno programirani tako da funkcionišu. Oni ne znaju da osmisle ništa svoje, nego čekaju šta će Vučić ili SNS da izbaci kao neku svoju ideju, kao neku svoju poruku, kao neki svoj slogan, a onda to da napadnu zato što je to, Bože moj, ovakvo, onakvo, kako to ne valja i tako dalje. Tako da sve očekivano. Sad im smetaju mladi ljudi koji će doći iz Akademije mladih lidera. To je što je najavio predsjednik Vučić, evo opet da se vratimo na tu temu. Ali oni su došli, oni vi kad pogledate liste. Da. I sada bi trebalo da se pojave, kažem, posle izbora i u parlamentu. Mislim da će to doprineti boljem radu svakako. Evo sad je cenzus smanjen prosto na 3%, što će otvoriti prostor i nekim manjim strankama da dođu u celu tu priču, tako da će to biti jedna ovako osvežena, kako bih rekla, u svakom smislu parlamentarna priča. Prvo, što se tiče mladih lidera, dakle, to nije demagoška priča Aleksandra Vučića i ajde sad mi ćemo da pričamo o tome kako ćemo da podmladimo stranku, a onda ćemo da stavimo te mlade lidere kao njih 30, ćemo da podeđemo od 70. do 100. mesta ili od 100. do 130. Pa posle, ako neko uđe, ušao je, ako ne uđe u Skupštinu, pa nema veze, tu bio si kandidat i to treba da ti bude čast. Čast je svakako biti, ne u prvi 100, čast je biti 250. na listi koja nosi ime Aleksandra Vučića i to nije sporno. Ali ono što jeste sporno, to je da vi napadate prvo koncept podmlađivanja koji je realizovan, dakle koji nije ostao na nekom nivou, ne znam, priče. Vi u prvih 10 imate ljude sa akademije, u prvih 20 imate ljude sa akademije, kroz celu listu vam se provlače kandidati koji su prošli akademiju. Drugo, napadaju tu akademiju kao da je to, ne znam, nije šta strašno. Dakle, umjesto da kažu, ej, pa ovi ljudi rade sa mladima, steču tamo neka znanja, pa ajde mi to da radimo, ajde mi ove naše, mada ne znam čemu bi mogli da ih uče Đilas i Jeremić, ali Boško Obradović, dakle, Boško Obradović verovatno nasilju nad ženama i nasilju uopšte, Jeremić, ne znam ni sam šta bi on mogao, kako sa međunarodnom bandom pljačkati po svetu, a ovaj Đilas u prilike, mada bi to bilo dobro da objasni svim građanima Srbije kako može da se zaradi 619 miliona evra za nekoliko godina. To bi, ja mislim, da bi svi građani voljeli da znaju taj... Knjiga, malo pa da, ali to bi bilo dobro da ljudi čuju taj, pošto on tvrdi da je to sve pošteno, sve kako treba, sve u skladu sa zakonom, pa daj taj pelcer malo da i drugi ljudi, nema potrebe loto da se igra, ovo je
posebno loto, onaj za New York. Loto kad, bude, loto kad je 2 miliona evra, ljudi uplaćaju u velikom broju. Zamislite ovo 619 miliona evra. Pa to bi bilo pomama da se razgrabi ta knjiga, ta brošura makar, uputstvo neko kako se to zarađuje. Ali da se vratim ja na ovo. Dakle, oni umjesto da rade, oni nešto sa mladim liderima svojim, ako ih imaju, oni te ljude drže negde pod vodom, ne smaju nigde da promole nos, eventualno pošalju ovako na izbore kao, pod tuđim imenom kao jedan od 5 miliona i to je otprilike neki njihov koncept. Naš koncept je drugačiji. Mi želimo da radimo sa tim ljudima, ti ljudi su imali prilike da razgovaraju sa predstavnicima stranke, dakle ja sam bio kao potpredsjednik stranke nekoliko puta, bili su i druge kolege koji su prenosili neka svoja iskustva, znanja itd. Bili su ljudi koji su profesori na univerzitetu koji bave se nekim teorijom politike i takvim nekim stvarima. Zatim su radili ljudi iz medija, oko javnog nastupa i tako dalje. Dakle, sa njima se ozbiljno radi. Neko želi da neke ljude... Dobro, oni će imati priliku da pokažu... Apsolutno, i mi ćemo nastaviti da radimo sa njima. Pa naravno, ali mi sa njima treba da radimo i posle i nastavit će da se radi posle. Dakle, niko ne misli da to bude jednokratna instant priča i da posle izbora se to zaboravi. Dakle, to je ozbiljan proces koji se sprovodi. Na kraju kraja taj će proces biti nastavljen, hajde da ne licitiram datumima, ali krajem juna, kada očekujem skupštinu stranke. Dakle, neće to da stane. I to je normalno. E sad, što njima to nije normalno. Što njima normalno da oni koji zasednu tu ostanu do kraja života i da ne smije ništa da se menja. E pa to govori o njima i njihovom shvatanju cele političke priče. Kad ste pomenuli sad u istoj rečenici Đilas i 16 miliona evra, prosto mi se najveće pitanje, ste rekli 619, ja se izvinjam, evo sad sam još smanjio. Možda sam brzo izgovorio. Onda 619, evo ja se još jednom ispravljam. Dobro, hoće li odgovarati čovjek za to posle izbora konačno? To je ono pitanje koje sam vam postavila i prošli put kada su bili izbori. Pa pitate me uvek. Ali nekako se uvek provlači, pa ja moram da pitam sve dok se to ne reši. Pa znam, ali i hoće li? Pa ja se nadam da hoće. Ali vidite da sad kad krene da se rešava, onda Đilas tamo mitinguje ispred predsjedništva i kaže hapsite mene, nemojte ove moje saradnike, da ne citiram sada izjavu, odnosno repliku iz filma Mini smo anđeli 2, otprilike koju je Nikola Kojo onako izgovarao kad je njegova ćerka bila u pitanju, u filmu ćerka naravno. Uglavnom, šta je ono što je tu poenta? Poenta je pravosuđe. Nažalost, ali nisu oni birani od strane upravo tog Đilasa i stranke čiji on tada bio visoki funkcioner, zamjenik predsjednika, ako se ne varam, da posle, kada oni padnu sa vlasti, dakle posle njihovog odlaska sa vlasti, njih hapse i gone, nego da ih ne hapse i ne gone. I da jednostavno ne odgovaraju, a ne da odgovaraju. Ona prezaduženost tako da svako Beograda svoje radi. I raspašćavanje onih preduzeća javnih stvarno bi trebalo da se preispita, ako sve se slažete. Sve. Mislim, ja sam saglasan sa svim. Nadam se ćete to uraditi posle izbora. Pa ja neću, jer ja nemam namjeru da budem sudio ovoj zemlji. Uopšte niti tužilac. Tako da, zaduženi za to. Pa ja se nadam da će pravosuđe početi da kida te stege i te konce koje i veze koje ima sa tajkunsko-političkim kartelom koji je upravljao Srbijom u jednom periodu, koji su napravili jedan sistem gdje vi jednostavno imate dva problema. Jedan je taj da i tamo gdje ima osnova za nekakvo gonjenje se to ne preduzima, a drugi problem je da jednostavno vi vidite šta se dešava, vi vidite šta su oni radili i vi ukažete na to, oni vam se smeju u lice i kažu pa jeste, ali to je sve u skladu sa zakonom. Oni su, ja to volim često da kažem, ostvarili ideal Srećka Šojića, mučko sam, ali u skladu s propisi. To je otprilike ono što su oni sproveli. Neko je od toga pravio karikaturu, a oni su to sproveli u život. I to je ono što je strašno. I sada opet su opcije da ih narod bira. Pa jeste, ali toliko koliko ih bira narod, toliko oni beže od tog izbora. Tako da oni su sada svi zajedno negde na 6-7%. A imali su pre samo koju godinu mnogo veći rejting. Zamolila bih vas još i da prokomentarišemo posetu predsjednika Vučića nedavno u Krušiku, dakle fabrici municije Krušik u Valjevu. On je tom prilikom rekao da će zbog problema u poslovanju Krušika, a pratili smo svi, znamo o čemu je reč, odgovornost morati da snosi tamošnje poslovodstvo. Ja bih voljela da malo tu temu prosto da i to objasnimo, ali isto tako rekao je da će država Krušiku dati desetine miliona evra, što je isto dobra vest, i da će Vojska Srbije uplatiti 10 miliona evra za novi ugovor. I ono što je najvažnije po meni jeste da niko neće ostati bez posla i pored tako teške situacije. Eto sada ona priča kad opozicija kaže da predsjednik ćuti kada je reč o Krušiku i da neće da se oglasi.
mislim da je sad pravi moment da se i ta priča... Pa dobro, ja mislim da je opozicija uradila sve što može da Krušiku oteža situaciju na tržištu. Poslovanje sa oružjem nije vrsta, kako bih rekao, privredne ili kakve god hoćete delatnosti za koju je poželjno da se odvija, ne znam, pod svetlošću reflektora ili da ne znam nije šta. To su jednostavno i ljudi, poslovi, organizacije, firme koje taj posao gledaju da rade u tišini i tako dalje. To nije nešto što je novo i to je kao i Srbije. E sad, vi ste jednu fabriku u Srbiji, onako, sve moguće reflektore uprili u nju. I svi potencijalni kupci, iako ni jedan kupac nije bio sporan u smislu da je pod sankcijama, da je pod embargom, da je zabranjen izvoz oružja u tu zemlju i tako dalje. Dakle, jednostavno nije želeo da na bilo koji način sebe dovodi u situaciju da kažu, e sad ovi uzimaju. Prosto neke države ne žele da se sazna šta su, gde, kad, kako kupili, koju količinu i tako dalje. Jednostavno, to je tako. E, onda se dešava druga stvar. Da u jednom delu proizvodnje Krušika postoji prilično istovetna proizvodnja tih, uglavnom su to neke minobacačke mine bile u pitanju, koje proizvode fabrike u Bugarskoj. I onda, gle čuda, otkazuju se dva ugovora Krušiku u desetinama miliona evra, a posao dobijaju bugarske kompanije. A cela priča o Krušiku počela iz Bugarske, od nekog tamo sajta, a onda su našli ovde Mariniku Tepić koja će da prepričava šta tamo oni kažu i od toga da napravi ne znam nija šta. I na kraju dok nije od kokošaka videla da je farma, plantaža, marihuane i tako dalje. Tako da, kad se to sve sabere i oduzme, opozicija je svojim delovanjem najdirektnije moguće uticala na to da Krušik dođe u tešku situaciju. I onda priča da se od 2014. zapravo prikupljaju dokazi zašto to neko ranije nije... Tako je, a sa druge strane, u istom tom Krušiku, u vreme kada su oni imali mogućnosti da upravljaju između ostalog i namenskom industrijom i svim ostalim, je bila izuzetno teška situacija, zastarela je, i to ste mogli da vidite od strane tih radnika kada su govorili, zastarela oprema, pa je sad kupovana neka nova, da su jednostavno bili bez plata, da su kasnile zarade i tako dalje. Dakle, neko je to sve podigao, gle čuda, prodajemo oružje tamo gde je rat, a ne gde ćemo da ga prodajemo, tamo gde je mir. Pa naravno da ćemo da prodajemo tamo gde je rat, tamo gde se troši. To nije najdivniji, najčasniji, najlepši posao na svetu, ali ako imate tu industriju, ona mora da proda proizvod. Šta ćemo, da lagerujemo to? Dakle, to je takav posao kakav je. I ako imate radnike koji tu rade, a ukupan broj radnika u namenskoj industriji je valjda 15.000, dakle, ne možete da se ponašate neodgovorno, nego morate da radite u skladu sa onim što su vaši interesi, a to je da to prodate. A oni su sve uradili da Krušik dođe u situaciju da ne proda ništa. I da bude nepouzdan partner, jer će svako da kaže, pa čekaj, šta meni treba da ja radim sa njima, pa da me posle tamo razvlače, pa da spominju ovo, da spominju ono. I neko je trljao ruke i neko je bio vrlo zadovoljan zbog toga što su oni radili. I imao vrlo lepu korist. E sad, da li su oni to radili kao korisni idioti u kontekstu toga da su napravili nekome korist, a da od toga nemaju ništa, ili da su to radili u nekakvom dogovoru, ja stvarno ne znam i neću da ulazim u to. Ali je činjenica da je šteta Krušiku napravljena i sada svi građani Srbije. Novac koji daje ministarstvo, novac koji daje vlada, novac koji ide iz budžeta. I to je novac svih građana. Dakle, sad ćemo svi zajedno da platimo njihovo igranje politikom i njihovo igranje politike. Jer ono što su oni radili, to i nije bila politika, jer politika je da vi stvarno imate nešto konkretno u rukama i pravite od toga nekakvu ozbiljnu političku aferu i tako dalje. Ne, oni su imali samo priča rekla kazala, prepričavanja lažnog uzbunjivača i tako dalje, i tako dalje. Čovjeka koji je otišao i rekao to što ima strancima i novinarima, a ne državnim organima Srbije. Tako da, kad se sve saberi i oduzme, prosto... Ta šteta koja je napravljena će morati da bude sanirana, ali mislim da je to proces i da će to... Da, to neće stradati radnici. Da, i to je vrlo važno, dakle, da su ti ljudi ipak sačuvani od štete koju su im pričinili ovi dušebrižnici iz Saveza za Srbiju.
u stvari su im učinili medveđu uslugu i to je ono što, je, što, je, što je interesantno, a ne dešava se prosto prvi put. Predsjednik Vučić je rekao i da neće biti stranačkih ljudi kao direktora javnih preduzeća posle izbora, upravo zbog te priče o stranačkim parazitima. To jeste negde bio ovaj problem, prosto to smo gledali i pre nego što je Srpska napredna stranka došla na vlast i pre 2012. godine i to je jedna ovako loša praksa koju svako ne bi trebalo nastaviti. E sad, kako izbeći taj moment sada? Pa, tu dosta ljudi vjerojatno očekuju to. Pa dobro, svako možda i očekujem da me zove Barcelona da odigram finale Lige šampiona ako ga budu igrali za njih, ali mislim da se džaba nadam. Vidjet ćemo kako će da izgleda. Mislim da... Ali svi misle da mogu da budu direktori. Pa ja mislim da, mogu da igram za Barcelonu, što podcenjujete moje mogućnosti. Ali je tu jedna druga stvar u pitanju. Jednostavno mislim da moramo razdvojiti tu dve stvari. Jedno je stvarno struka i znanje. Posebno kad su u pitanju velike sisteme, vi morate da imate menadžerske sposobnosti da to vodite i da imate osnovnog pojma o tome što tamo radite. Ali sa druge strane, ja stvarno u jednoj meri ne mogu da prihvatim više to antipolitičko, to je bila jedna moda, to je i nastala moda otprilike sa Sašom Jankovićem, otprilike političke stranke su izvor svog zla i ajde više da nemamo političke stranke. Ja ne znam stvarno nijedan politički sistem koji funkcioniše bez političkih stranaka, ja to ne znam. I na neki način možda će, ukoliko se ovo zaista i sprovede i realizuje kao ideja, doći do toga da ti ljudi koji žele da budu poslovni ljudi neće ulaziti u političke stranke da ih one postavljaju, nego će svojim nekim radom sami sebe kandidovati za određeno mesto, što nije loše samo po sebi. Ali nemojte isključivati obavezu direktora javnog preduzeća, direktora javne ustanove, bilo čega, da sledi politiku koja je zvanična politika vlade, koja je zvanična politika lokalne samouprave itd. Ne možete vi da očekujete da će, ne znam, direktor nekog transportnog autoprevozničkog preduzeća lokalnog u nekoj lokalnoj samoupravi, nije važno, neću da imenujem ništa jer to odmah se svi uhvate pa kao a šta ti imaš protiv nas, nemam ništa ni protiv koga. Dakle, recimo dogovor je idemo u štednju, a on kupi 5 službenih automobila. I kako vi sad, a pa ja sam menadžer, ja nemam ništa sa strankom, ja sam stručan. I šta ćemo onda? Dakle, ako je dogovor to, to mora da se sprovodi. A ne da se, ide u suprotnu priču. Tako da, vidjet ćemo kakav će tu koncept da bude. Mi sada imamo zakon po kome direktor ne može, direktor javnog preduzeća, javne ustanove ne može da bude funkcioner političke stranke, ne može da bude i čak i članstvo, mislim da li je upitno, nisam siguran da li može da bude formalno član ili ne. Ali sa druge strane, ja ne znam zašto bismo stalno diskriminisali ljude koji imaju želju da se bavi politikom, a imaju i struku. Dakle, nama, mi treba da izbjegnemo jednu drugu pojavu, a to je da nema veze, ajde da odbijemo nekoga ko je stručan da, i bolji. Da, ne treba da bude zato što je neko u politici prosto samo to razlog zašto bi trebalo da bude. Da mu to ne bude jedina prednost. Da, ali, jedina, ne može, ali ne bi trebalo da mu bude najveća mana. Ali ako je dobar menadžer, ukoliko je dobar menadžer. Je u politici. Pa i šta sad radimo? Da mu kažemo, ajde išlo niste iz stranke dobro, da teško je biti apolitičan u Srbiji. To je, pa dosta ljudi, da, ja mislim da je dosta ljudi politički aktivno. A sad, s druge strane, verovatno postoje neki koji nisu. Ja samo ne volim jednu drugu stvar. Vi imate često tu situaciju, verujem i vi kada razgovarate sa ovako građanima, kada neko želi sebe da predstavi valjda, ne znam, vrednijim, nepristrasnijim, onda kaže, ja nisam član ni jedne političke stranke, ali. I što sad to što ti nisi član ni jedne političke stranke, to si sad ti sad Superman. I sad sve što ti kažeš to je tako, ti nemaš subjektivno gledanje, ti si objektivan, ti nemaš neki stav svoj koji braniš zato što tako misliš i to nije ništa strašno, to se podrazumeva da svako od nas kao individua ima neki politički stav. I valjda to kad kažeš ja nisam član nijedne političke stranke, ti si onda apsolutno bolji od mene koji jesam član političke stranke. Mislim, ne razumijem tu postavku i mi prosto moramo kao društvo da shvatimo. Politički sistem ne može, demokratski politički sistem ne može da funkcioniše bez političkih stranaka. Mislim, možda može, ali još nije izmišljeno kako. E sad, ako neko ima ideju da to izmisli, to je super, ali ja ne znam kako to bi moglo izgleda, osim ukoliko bismo se vratili u vreme antičke demokratije, pa da se svi skupimo na neku livadu, pa da tamo donosimo odluke, jer onda ne trebaju političke stranke, onda svaka individua može sam. Ova nedelja će biti odlučujuća i kada je reč o ukidenju taksi na robu iz centralne Srbije. To je ovako dugo čekano. Predsjednik Vučić putuje u nedelju u Berlin, sastaće se sa kancelarkom Merkel i vlada Kosova će raspravljati o tome. Pa evo, šta vi očekujete?
ovo jeste neki pomak, možda bi mogao i sad i konačni dijalog da se negde otkoči. Pa ono što je vrlo značajno za Srbiju, to je da smo mi na neki način uspeli, mislim mi, nego je Aleksandar Vučić lično, uspeo da promeni način gledanja najveće svetske sile na situaciju koja se sada dešava. I mi danas zaista imamo... Ako je sve kontroliš. Da, i mi danas imamo zaista situaciju da su Sjedinjene Američke Države, bar prema onome što vidimo kao verbalni izraz njihove politike, sa šta je iza paravana i da li je to stvarno tako i da li se ispod stola dešava nešto drugo, ja stvarno ne znam, ali na osnovu onoga što može da se vidi, da su oni zaista shvatili šta je pozicija Srbije i šta je problem kada je u pitanju pozicija Srbije u odnosu na Kosovo i Metohiju, odnosno ponašanje privremenih institucija u Prištini koje se zaista ponašaju necivilizacijski, a ne na neki drugi način. Dakle, ukidanje taksi jeste osnovni preduslov za nekakav razgovor. Za bilo kakav razgovor o tome šta i kako dalje. I to su svi razumeli. E sad, da li će do toga da dođe? Imaćemo prilike da vidimo u narednim danima. Ja nisam toliki optimista. Iz prostog razloga. Pa zato što mi se čini da postoje neke sile koje vuku stvari unazad i da ubeđuju vlasti u Prištini da te takse opstanu i kojima odgovara ovakva situacija. I ja sad, nama je interes i rekao bih da je interes svima na Balkanu, svima nama na Balkanu, da na neki način dođemo do nekakvog kompromisnog rešenja, šta god ono moglo da znači, a za Srbiju to znači da Srbija ne bude ponovo ponižena, poražena i to je ono što sam uveren da predsjednik nikada neće dozvoliti. Ali sa druge strane, mi ukoliko budemo se ponašali neodgovorno i to ostavljali nekim narednim generacijama, narednim godinama ili ne znam nija čemu, već u budućnosti, niko od nas ne može da bude siguran kada taj problem može ponovo da eskalira, kada neka usijana glava može da dobije isto tako impuls od neke svetske sile, od nekoga. Ajde malo tamo napravite nekog cirkusa, nama bi to odgovaralo, a ti ćeš za to da budeš lično dobro nagrađen. I da neko, ne znam, krene sa nekim ludačkim idejama kada su u pitanju Srbi koji žive u enklavama ili na severu Kosova i Metohije ili naši manastiri i da teraju Srbiju da reaguje, da napravi džumbus i tako dalje. Dakle, da bi se sve to izbeglo, mi ćemo morati da to rešavamo. A nadam se da će biti dovoljno pameti i zrelosti u Prištini da shvate da jednostavno to sa tim taksama ni njima ne koristi i to je meni najluđe od svega. Dakle, oni na svoju štetu su doneli tu odluku u velikoj meri, naravno na štetu iz države Srbije, ali jednostavno dok se to ne desi, mi ja ne vidim da može da bude bilo kakvih razgovora. Ne znam o čemu da pričamo ukoliko nema svakako ćemo, kažem, ukoliko nema skidanja taksi. Izveštaj u nedelju, vidjet ćemo kako će to izgledati. I za kraj samo da vas pitam, ja sam danas čitala neke istraživanja agencije Faktor Plus, kaže 59,8% podrške građana Srpskoj naprednoj stranci, pa to je stvarno čista dominacija. Jeste, ali vidjet ćemo, mi smo kao najniži rezultat postavili onaj iz 2016. Dakle 48,2%. Trudit ćemo se da to bude i više, a od građana zavisi da li će nam pokloniti poverenje da i u naredne 4 godine probamo da se borimo za Srbiju koja se menja, koja se popravlja, koja ekonomski raste. Mi imamo, dakle, zaista i ekonomsku stabilnost i kad pogledate i u javnim finansijama, strani magazini pišu o tome da je Srbija zaista zemlja koja napreduje u tom smislu. Ta ekonomska stabilnost nam daje mogućnost da imamo i daje nam osnov za političku stabilnost, za politički uticaj i tako dalje, tako dalje. Sve je to povezano. Tako da onda priča da postoji nekakva zamena naroda, da migranti dolaze, a da naš narod odlazi i da će migrantima biti sve dato i da će, ne znam, posle izbora ući 2 miliona migranta u Srbiju. Postoji i ta neka vrsta panike pored ovog virusa. Ne znam samo gde će da se nasele pored ovih 500 miliona neprijavljenih Kineza, gde će da nasele još 2 miliona migranata. Mislim, stvarno, te priče otprilike, znate, to je problem što su karikature iz domaćih filmova postale ozbiljnije od političara u Srbiji nekih. Ja da sam na njihovo mesto, zamislio bih se. A njima ovo očigledno super, da tako lupetaju, da izmišljaju gluposti.
i tako dalje, i tako dalje. To je znači, ona, ključna reč posle 26. aprila jeste ekonomski prosperitet. Da, nastavak borbe za ekonomski snažnu Srbiju, ponosnu Srbiju, snažnu Srbiju u svakom segmentu, i ekonomskom, i vojnom, i političkom, i tako dalje. Dakle, da probamo da nastavimo ovaj put, pokazalo se da umemo, pokazali smo da građani mogu da nam veruju kada kažemo da ćemo otvoriti fabrike, da ćemo zaposliti radnike, to se na kraju krajeva dešava i to ljudi mogu sami da vide. I svako onaj ko želi da primeti, to može da primeti, osim onaj ko se pravi slep ili je zaista slep od mržnje i ne želi to da vidi. Dakle, sve to pokazuje da imamo legitimitet da tražimo poverenje i za naredni period. Pokazali smo da možemo. Ali naredni period podrazumeva i infrastrukturno opremanje zemlje i plan 2025 koji podrazumeva da svako selo u Srbiji dobije kanalizaciju, da ima osnovne te komunalne priključke koji su bitni za život u 21. veku i potpuno menja sliku Srbije. Dakle, ono što gledamo na televiziji pa nam se svidi, ne znam, slika nekog sela u Švajcarskoj ili sela u Austriji ili u Nemačkoj ili u Britaniji, to je ono kako možda izgleda selo u Srbiji ukoliko budemo dobili poverenje da to realizujemo. I zaista taj ekonomski plan razvoja 2025 govori o tome da Srbija posle toga i realizacije svega toga će izgledati potpuno drugačije u odnosu na ono kako izgledala juče i to će nam dati opet pravo da tražimo i u narednom periodu da nastavimo Srbiju da razvijamo, a valjda će se nekad neko pojaviti ko će imati nekakve ozbiljne ideje, možda da nam ukaže na neke propuste, korigujemo neke stvari i tako dalje. Ali ste kao stranka bili otvoreni za to, nikad nije postao problem kada je rečete. Ne, ali postoji jedna druga stvar. Vi jednostavno kao društvo teško možete da funkcionišete u demokratskom sistemu gde vi nemate koliko toliko ozbiljnu opoziciju. Nama naravno ne pada na pamet da se mi bavimo time, da njima pomažemo kako će oni da se organizuju, to je njihova stvar. Ali ovdje imate problem što i oni ljudi koji su ozbiljna opozicija jednostavno ne mogu da dođu do izražaja od ovih koji su neozbiljni, a mnogo glasni. I onda jednostavno vi provodite vreme objašnjavajući da je, ne znam, ova bela boja, a da nije zelena. I to je prosto neverovatna stvar, čime pričali smo o tome. I od korone i svega ostaloga. Dakle, da oni jednostavno nisu u stanju da osmisle ni jednu političku poruku, nego samo da negiraju i da na neki način pokušaju da dovedu u pitanje ono što uradi ili predloži Srpska napredna stranka ili Aleksandar Vučić lično. Dakle, ceo ovaj proces, kažem, u periodu posle izbora biće posvećen realizaciji projekta, odnosno programa 2025, koji će zaista potpuno okrenuti stvari u Srbiji, ali, kažem, za sve to imamo dobar onako, kako bi rekli, CV koji možemo da ponudimo građanima, jer smo, kada vidite da danas imate autoput koji nije postojao, dakle govorimo o koridoru 10, nije bio završen, da možete da idete do makedonske granice, da možete da idete do bugarske granice i da kroz Šumadiju ide autoput koji nikad nije postojao. Dakle, koji su ljudi sanjali, da li zbog političke odmazde pobednika posle Drugog svjetskog rata prema ovima koji su također bili antifašisti, ali su bili u drugom pokretu otpora u Srbiji, pa nisu hteli da im prave autoput kroz njihov kraj ili nešto drugo bilo u pitanju, ja ne znam, ali činjenica da tog autoputa nije bilo da danas postoji. I zove se Miloš Veliki. I sad, neko može da kaže da je to ovako i onako i da je Vučić ovakav i onakav, ali autoput postoji. Postoji, da. I to je činjenica. Kao što postoje fabrike, kao što postoje nova radna mesta, kao što postoji sve ostalo što je urađeno i što je izgrađeno. Tako da, verujem da će građani imati dobar uvid u to ko šta nudi, ali i ko je šta uradio u prethodnom periodu, kao i da ono što nudimo za budućnost možemo da ostvarimo. To ćemo svakako vidjeti uskoro. Hvala što ste bili gosti. Hvala vam na poziv. Vidimo se tu kampanje još, naravno, i čuvajte se koronavirusa. Da, potrudit ću se. Perite ruke. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.